Kratki 20. vek obeležila su dva svetska rata. Srpski narod u njemu izgubio je milione svojih najboljih izdanaka. Njihovim nestankom nestajala je tradicija, pesma, običaji, zavičaji. Usud gružanske porodice Ćirović bio je da u ratovima uvek izgube trojicu muških članova. Prateći njihovo stradanje, na tragu smo da samo delom sagledamo koliko je slatko pravoslavlje čak i kada se za njega gine, koliko je skupa sloboda za koju se ova porodica borila, koliko je težak život onima koji za mrtvima ostaju. Upravo su ovo neke od tema koje se nalaze u knjizi Ravnogorci, objavljene davne 1992. godine iz pera Slobodana Ćirovića. U njoj autor govori o potrazi za neobeleženim i neopojanim grobovima oca, strica i brata od strica. O ratnom vihoru koji umalo omeo njegovu životnu potragu za svojim najbližima, o ponosu nakon ispunjenog zaveta. Gospodine Ćiroviću, dok smo tražili vašu kuću u selu Oplanić i kada smo je našli, vi ste nas čekali pred kapijom, a kapija za vas ima posebno mesto i poseban značaj. Da, kapija je značajna i u mom životu i u mojoj literaturi. Na tu kapiju se odlazilo u svet i po pričanju mojih starih, oni koji su otišli u svet nikad se nisu vratili. Tako se desilo i u ono vreme posle Drugog svetskog rata koje ja pamtim kao dete. Na toj kapiji sam čekao da mi se vrati otac. I otac, i stric, i brat od strica. Po nekom usudu, u svim tim ratovima nestalo je po troje muških glave iz naše kuće. Ja sam sanjao povratak mog oca ljuljajući se na toj kapiji. I tako sam i objavio prvu svoju knjigu pripovedaka kod Matice Srpske Na belom konju preko reke. Na belom konju preko reke je san o povratku mog oca. Ja nisam znao da su neki drugi došli na belom konju kao oslobodioci. Pa je tu nastao problem. Naprimjer, u to vreme mogao sam da objavim knjigu kod Matice Srpske u Srbiji nisam. Za kapiju je vezano svo naše iščekivanje, ne samo moje, nego na tu kapiju su dolazili posle rata oni koji su pretresali, tražili moga oca. Tražili i moga oca i moga strica i na tu kapiju su me iznosili kad im je dojavljeno da će doći terenci. Pa sam u komšiluku prespavao mnoge noći. I onda su me, kad oni odu preko noći, prenosili zavijenog u šarenicu da legnem pored majke. Tako. Imao sam i sestricu, naravno. Bila je mlađa od mene. Jedne noći su nas zatekli da nam niko nije javio da će doći. I sve su nas izbacili iz kuće. Spavali smo pod tremom damo. Bio je neki trem ko sad nema. A bio je i neki mraz. Sećam se da sam ujutru, nije bila majka pored nas, ustala je da spremi doručak i šta znam. Oni su već otišli, ja sam držao, sestrica mi je spavala na mojoj ruci, bila je mlađa od mene, 2 godine. I onda sam čudno osetio da je ona kruta, hladna. Ona je umrla te noći. Kad su nas istrali na sneg, pod trem, a oni su zauzeli naše sobe. To je takođe sećanje vezano za kapiju.
bilo je jedne noći, a to je bio jedan izbjeglica u našoj kući, to je ovoj kući, star, mi zovemo stara kuća. Pa su oni zalupali, on je ležao pored vrata kao jedina muška glava. To je bio kraj rata negde. Onda nešto zakucalo na vrata. Ja sam slušao priče, ta izbjeglica je bio iz Bosne. Mi smo ga znali kao Bosanca. To je Srbin iz Bosne koji je izbjegao od ustaškog noža. Onda je nešto zakucalo te noći na vrata. Moja baka, očeva majka, je sedla za šporetom i ložila vatru, bilo je hladno. Negde ispred Božića, pred našu slavu Jovanda. Onda je on ustao, Bosanac, da otvori vrata i mislio, a pričalo se da su se pojavili, bili su veliki snegovi, pojavili su se kurjaci. Milun, da, sad sam se setio, Milun se zvao, taj Bosanac. On je otvorio vrata onako u lanenim gaćama i košulji i onda je kriknuo. Plašio se, a baka koja je sedla za šporetom i ložila vatru, pomisla je da su kurjaci. Milu, ne zatvaraj vrata, deca su nam ovo. Međutim, tog trenutka Milun je pokušao da zatvori vrata, međutim, onaj sa automatom, sa šmajcerom koji je vodeo, to su ovi bili Terenci. Miluna je udario i tu u stomak, on je pao, ja ne znam dalje šta je bilo sa Milunom. Ali kad je baka rekla zatvaraj vrata, on je pomislio da iznutra ima zasadu naoružanih ljudi. Pa je zatvorio vrata i naredio je pucanje, onda su pucali po kući. I naravno polupali su sve prozore i krov, crep na kući. Misli su da su na tavanu, šta ja znam. E onda, pred našu slavu, pred Jovandan, onda je se to kuća krpila tako što su prozore lepili novinama, testom, pa lepili okna, ona da ne bi promaja duva, da može da se preseče kolač, da se zapali sveća. Desi se ponovo da, ne videvši šta moja majka ili neko od tih žena, zalepe na jednu svaku iz novina sliku kralja Petra I. I kad je tu komšinica jedna povikala otud, desanka, skloni tu sliku, ovi opet idu. Ona nije znala o čemu se radi, slika je okrenuta, bila upolje. Ona je izašla, izvidila i onda je smotala sliku i nije znala šta će, oni već dolaze na kapiju. Ona sliku pojede. Tako sam ja napisao jednu priču kako je moja majka pojela kralja Petra. To je zgužvala i pojela da ne bi oni videli tako. A što su se ti, oprostite, Terenci toliko na vašu kuću, da tako kažem, navrzli? Pa, postoji drugih verzija, ali oni su bili poznati. Moj otac je 1941. godine sa ostalom vojskom bio zarobljen kao vojnik, kadrovac, zarobljen negde u Natalincima. Onda su taj transport iz Kragujevca organizovali, Nemci organizovali transport i preko Lapova, to je kretalo na sever, za neke logore, kao što su ostali bili. I moj otac u Lapovu uspe da pobegne s voza. Tako što je narod
se okupio, bio tamo ranžirna ta stanica, ukrštanje bilo, vozovo preseljavanje iz voza u voz. Tako je to funkcionisalo jedno vozovima. Narod je znao, skupio se, svake nekog svoga tražio. I jedna žena sa detetom u naručju zvala je po imenu svog muža, valjda, da vidi da nije tu. A moj otac je onaj vojnički šinjel, on je bio narodnik. Zbacio sa leđa i uzeo te žene dete i kazao ćuti, ćuti, ajde i pođi. I ona je pošla s njim. I on je tako izašao kroz onaj narod, pored nemačke straže, i pobegao. Međutim, verovatno se desilo, ti transporti su bili, u te transporte su upisani svi ljudi po imenu i prezimenu, vojnici, oficiri. I tamo kad su stigli, nije bilo njega i nekih drugih, nije bilo sa spiska. I onda je Gestapo dobio nalog u Kragujevcu da sve te ljude traži, šta je s njima. Naravno, tu su se uključili i neki, što bi rekli, komunisti, domaći izdajnici koji su pripomogli tom traganju. A onda je on otišao na Ravnu Goru odmah 1941. godine, kad je Draža stigao na Ravnu Goru. On je se krio, jer su Nemci dolazili da traže, Ferenci i Ljotčevci. A onda je 1941. on otišao gore kao podoficir, jer možda ne bi ni otišao. Ovaj drugi mu brat, na primjer, otišao u Partizane, kad su se pojavili Partizane. A on je bio konjički, aktivni konjički narodnik, taj Ćiro, njegov rođeni brat. I sad, kad je ovaj došao ovde, oni su dobili raspored, vojni raspored iz komande, onda je on najstarijem bratu, koji je bio domaćin kuće, ovi drugih nije bilo, taj koji je živeo do skora, rekao, Ćiro mora da dođe kući. Ne mogu ja da budem, mada su onda četnici i partizani zajedno imali neke organizacije. Ali ideološki to nikad nije bilo pomirljivo. I ovaj Bajo, smo ga zvali najstariji njihov brat, Bajo, napiše pismo preko kurira, Ćiro dolazi kući i dovedi konja. I ništa drugo. Jer i konj bio problem. Da ga jašu partizani. I Ćiro je sutradan došao, poslušno došao kući. A Ćiro je bio otišao u partizane zato što je dobio otkaz pre toga. Bio je zbog toga što je zbog nekog Jevreja, on je bio obučavao regrute, zbog nekog vojnika Jevreja od poznate porodice Baruh, znate, ima ona braća Baruh ulica. On mudari šamar. Jer kad je uđahivao na konja, taj vojnik nije onako kako se učilo da priđe s leve strane konju, levu nogu u zengiju, desnu prebaci preko konja i uđaše. On dođe uvek s desne strane. I nekoliko puta se to ponovilo i kad je on izdao tu komandu da regruti, vojnici priđu konju, on je ponovo prišao s desne strane, uzjahao konja onako pogrešno i onda okrenuo se pogrešno. A on mu kaže, ovo je konj, ovo mu je prednja strana, ovo mu je zadnja strana. E sad to priča u našoj kući, da li je to tako bilo, ne znam, ali udari šamarto. Ali je istina da je on posle nekoliko dana sa dvora dobio otkaz. Zato on nije htio da se bori za kralja i za monarhiju. Pomenuli ste takođe malo pre Terence koji su pucali po kući, ali koji su to Terenci bili? Pa partizani. Su posle rata došli? Partizani, ali oni su angažovali ljude koji, u stvari dečake koji su bili uvereni u ono što su oni pričali. Da je to tako. Međutim, obično one koji su u ovoj kući, to je bila i ona kuća gore, to je bila sve i ova kuća ovamo i tamo, bilo je veliko imanje, tu su radili mnogi
bezemljaši, kako se zove, sad su proleteri stupili. Oni su posle tim do duše, tim proleterima, bezemljašima, ustupali tu oduzetu zemlju. Oni su posle neku godinu ponovo prodavali, a ovi su ponovo kupovali tu svoju zemlju. I to su bili ljudi koji su bili besomučno otrovani protiv tih buržuja ili kulaka. Nije bilo kulaka kod nas, to je se prenelo iz neke ruske revolucije, šta ja znam, ali nije bilo tih takvih plemića. Druga stvar, mi smo u kući ikonu Svetog Jovana nosili koje su u Kragujevac doneli izbeglice iz Rusije, Beli Rusi, kako su ih zvali. To je plemstvo bilo. Ja i sad držim tu ikonu Svetog Jovana naše slave, gore u Slavskoj sobi. To je bilo nešto što je strašno. Što je bilo, kažu danas meni, pa znate, moj otac je bio partizanima, ali je slavio redovno, krstio se, sve je to u redu. Njega niko nije gonio. A mi kad smo slavili, mi smo morali da smo ili uoči Božića, ili kad se lomi česnica, ili čita molitva. Kad sam ja kao dete naučio Oče naš, morao da čita. Onda se navlačile šarenice i čilimi na prozore da se ne vide, jer bilo je špijuna, kako mi kažemo, koji su dolazili pod prozore da čuje šta se radi i šta se dešava. Tema vašeg romana Ravnogorci jeste upravo potraga za ocem i stricom. I vi ste jedna od priča. I vi ste ih našli. Kada ste ih našli? Pa, desilo se slučajno da, odnosno, možda nije slučajno, možda i nema slučaja, da sam pročitao u jedne godine u kanadskom srbobranu, mislim 90. godine, o jednom časopisu koji su Srbi objavljivali i danas objavljivali. Čak sam ja imao neke intervjue tamo. Gde jedan čovjek piše šta se desilo u Bosni, u selu Mladikovinama, na Lazarevu subotu 45. godine. Znači, to je bilo desetak dana pred ono zvanično kapitulaciju i oslobođenje. Kada je Evropa se oslobodila. 9. maja, tako beže. A Lazareva subota je tada pala 27. aprila. To je bilo, dakle, pred Vaskrs. On je napisao kako je iz okruženja partizanskog pokušao da se probije, a ne on, nego hiljade boraca u tom selu, i opisao je kako je to sve izgledalo. I kad je bežao, poginuli su mu i brat i sestra u tom slučaju. On je inače posle zarobljen. I to je sad posebna njegova priča, ono o toj priči, priča svojoj, kako su ih provodili od Teslića pa do Banja Luke, pa izvodili narod da vidite četnike pocepane, bradate, prljave, nikakve. Ladne. Je, i da narod, da ih kamenuje. Zato su oni to nazvali s pravom na neku bosansku Golgotu. Možda ne s pravom, ali to im je asociralo na Golgotu. Kao što su njihovi roditelji, očevi, učestvovali u albanskoj Golgoti, a oni u bosanskoj. Da, pa ovde u ovoj crkvi, gore u hramu koji ste prošli, to je crkva koja je ktitorstvo kralja Aleksandra, koji je u opsidi te crkve, postoji spisak sa sve iz četiri sela u okruženju, žrtava sa te albanske Golgote, ali i iz ratova prethodnih, srpsko-turski, bugarski i tako dalje. Tu je na
zlatnim slovima na ploči Mermena je upisano i tri čoveka iz ove kuće. Milan Tanasija Ćirovića, Slavko Tanasija Ćirovića i Ljubisav Tanasija Ćirovića. To je na usud trojici. Trojica. U drugom svjetskom ratu ponovo trojica. Slavomir Ćirović, Ćiro Ćirović i Radmila Ćirović. Ja sam njihova imena na neki način oživeo. Moj stariji sin se zove Slavomir Ćirović, moj mlađi se zove Radmila Ćirović. Ali pitali ste me o... Da, da, o Bosanskoj Golgoti. O toj Bosanskoj Golgoti, kako je to... Ja sam morao da tražim podatke, kad sam pročitao tu priču, da tražim detaljnije podatke i ono što sam od Aca Miloševića pokojnog dobio, bile su kuće, taj oficirski zabeleške ili šta ja znam, izveštaj vrhovnoj komandi ili šta, da se Gružanska brigada, to je naša brigada, kreće kao pobočnica, leva pobočnica, kreće se putem Patim u selu Mladikovine, od celu, sa one reke Usore. Pa se kreće levom stranom, oni su išli prema Drini, krenuli, naravno. I da će se smestiti u to srpsko selo u Mladikovinu, ali to je u vrhu Mladikovine, posle se odatle silazi dole na Testić. Međutim, oni su ušli u okruženje, u zasedu, kompletna brigada. I taj Dragan Topalović iz Čumića, koji je bio u toj brigadi, prepoznao je ovog oca i strica sa jednim partizanom, kako kaže on, kome tesak viri iz grudi. Međutim, i onda sam ja krenuo tim putem. Išao sam dva puta, samo da se uverim šta, kako. Onda sam našao ljude koji su sahranjivali mrtve. Jer su oni dole u Blatnici, dole pored Usore, sazidali tu neku partizansku kosturnicu na kojoj su imena svih partizana. A za ove su rekli da ne sme niko da ih pomera, nego da ih zatrpaju tu gde jesu. I ja sam zatekao živa dva čoveka po priči ovoga Dragana Topalovića, Gorolomca. Dva brata Mihajlovića gore u vrhu sela, pod samom Borijom planinom, koji su ih sahranjivali. I sad su, a ja sam tražio dva čoveka koja on, jer tu ima nekoliko grobnica. Na jednom mjestu ima 12 sahranjenih, na jednom mjestu 4, 5, na jednom mjestu neki jedan, onda dva. E sad sam tražio dvojicu, jer je partizan odnet, ako je bilo uopšte mrtvog partizana. A oni, ti dvojicu, kaže, oni se zgledaju, pa kaže, pa ne smeju da kažu. Oni su u našoj livadi sahranjeni. I oni su nam rekli da moraju tu da se zakopaju. A mi smo tada, to je bila njiva, mi smo orali. Da ne bi orali preko kostiju, mi smo ih iznali u kraj. Pa su oni tu. I onda ta žena jednog od tih starijeg brata kaže, ja se sjećam, bila sam noseća, bila u drugom stanju. Pa mi je svekrva, moja majka, rekla, pazi, ćeri, nemoj tu da pregoziš preko groba. Ne valja se. I ja sam upamtila da je to tu. To je bilo zadnji put kad smo išli. Sljedeći put sam se spremao da dođem da otkopam to, naravno. Dobio sam od vladike te eparhije, to je ovaj dobrobosanski, palika, ne znam kako se zvaše to vreme. Dobio sam blagoslov, ništa drugo nisam imao. Kad sam ispričao priču, a sveštenik koji je bio na toj parohiji, Drago neki Hadžistević, je imao sličnu sudbinu u svojoj porodici. Pa je on bio vrlo,
kad mi smo prvo otišli u crkvu u Blatnici, gornji je bila crkva u Mladikovi. On je bio ovako potrešen tom pričom i bio je spreman da pređe sve Mladikovinu pešice, tamo se nije moglo drugčije. Išao je od kuće do kuće. Prvo je našao neku kućiću Murkovića na jednom brdašcu. Ja sam se plašio kad smo prilazili toj kući, neće li se ta kuća stornjati dole u jaru, to je na nekom vrhu. Ta žena bila vrlo nepoverljiva prema nama. To je prvi put kad smo otišli da tražimo te grobove. A otišli smo u toj kući zato što je taj njen muž bio u četnicima. I on je bio, ovaj mi je rekao prota Drago, da je taj Ćumurković bio na robiji na Rami negde radi posle rata. Međutim, ona kaže ne, on ne zna ništa, on nije tu. Međutim, on se čovjek pojavio od nekud i seo tako dalje od nas, nije prilazio, niti je, vidi se da nije hteo da se pozdravi ni da... I nije ništa nam rekao. Ne znam ja, nisam bio tu. Međutim, mi smo spavali dole u Blatnici, u nekih hotelčićima. A on je došao u toku noći kod sveštenika, probudio ga i rekao, ja moram reći ovim ljudima istinu. I onda su oni... Proradilo u njemu. I on je ujutru došao, mi kad smo ustali, ja i moj brat strica i moj kum, odnosno čovek koga sam ja krstio, inače moj otac musliman bio, a živi tu u Šumadiji. Kao đaci, kao školski drugovi smo bili, pa je onda jednog dana on poželao da se krsti, da se venča i kasnije ja sam mu krstio i decu. On je bio s nama. Čekaju nas dole u kafani, u hotelu. Čekaju nas taj čovek i Drago. Taj čovek nije hteo da sedne. On stoji pored tako i ima utisak da se trese od nekog uzbuđenja. On nam do kraja, ubeđen sam, do kraja nam nikad nije rekao istinu. Do kraja istinu. Rekao nam je gde su grobovi. Niko do sada, do tada, to je već 45 godina prošlo od tog vremena, nije došao da potraži nekoga, ikoga, a sve su bili Šumadinci. Vi ste prvi, zato je to teško, i posle toliko godina. Kod ove braće, rekao sam Mihajlovića, je se otkrila ta priča posle, kako se to desilo, šta se desilo. I oni pretpostavljaju da su ta dva, da je Topalović opisao, ja im pokazujem šta piše, pokazujem im crtež sela i kuće, Markovići, Mihajlovići, Petrovići, Jankovići, kuda su prošli ta pobočnica. I oni prvo s nepoverenjem, ali onda vide da je to, pa kaže, ta dvojica to dugo neće da kažu, a onda kažu da su ih izneli na ivicu i tu ta žena posle jednog od njih kaže kako je bila noseća, tu je njen sin koji to sve sluša i kako je upamtila gde je to. E, sve to, kad smo otišli sledećeg leta u proleće, da rešeni da otkopamo kosti, pošto smo dobili blagoslov vladike, a od vlasti nismo smeli, nismo mogli. 1991. godine počinje rat, 1991. Znači, pred sami rat ste otišli? Pa, rat je u Hrvatskoj trajao, a ovamo su pravljene te barikade, i muslimanske, i srpske, i na primjer, zatekli su nas u Višegradu srpske barikade, koji nam nisu dali da prođemo, bez obzira što vidi
kragujevačku registraciju na autu i što mi kažemo, on kaže, ajde, bolan, brate, si iđe da popijem pivo, a dalje ne mere. Međutim, ipak nam jedan dečak pokaže da mi u Višegradu siđemo dole autom, pa prođemo Franjinom prugom, kako oni kažu, koja ne funkcioniše, i kroz jedan tunel. Prođemo taj tunel, je, sećam se, bio paprat sve nikla i voda lije sa svih strana. Prušine su podignute, naravno, ali posle iz tunela se prelazi preko rzava. Železnički most bio, ali na tom mostu ostale samo dve trake. Koliko ništa. Da pređete? Koliko da pređete kolima? I mi izmerimo da li može auto da pređe otprilike po pola gume, ako ideš dobro, gazi po onim šinama. I tako smo išli, ja vozim, kum ide napred po onim šinama i pokazuje, znaš, levo, desno, da ne maknem. I kad smo prošli prema Dobrunu, zapevamo od sreće i vraćamo se u Srbiju. A noćili smo nekoliko dana u Sarajevu. Onda objavili su ovi, kaže, ajdovci postavili barikade na Sokolcu, pa na Romaniji. Pa onda kad su javili da je, su uklonjene barikade, i mi smo krenuli, ali na zateknu nove barikade u Višegradu. I prešli smo, kažem to, i prolazimo Dobrun, opet pored rzova, na putu, preprečen kamion, traktori, muslimanske brigade, ove barikade, pardon. Ja kažem kumu, ajde sad izađi i pokazi im ličnu kartu svoju, vidjet će, znaš, po imenu, da si njihov, mene su ovamo proveli Srbi. On neće tu, kaže, kakva je ova zemlja, on kao politički funkcioner ranije, kao mladinac, ne kažem Skojevac, ali bio je u toj. Neće onda kaže, on se bori za Jugoslaviju, za neka prava, znaš, kakav je ovo zemlja, kakva zemlja, ne postoji to više. Kaže, ajde, bolan, sponi se i pokazuje mu zadenu pištolj za pojas. Kažem, kume, ajde, ulazi u auto. Umeđu vremenu prilazi jedan dečak. Ja sad ne znam da li je to, sve su bili muslimani. Prilazi jedan dečak meni i kaže, ja ću vam reći kako ćete proći. Vratite se tamo prema Dobrunu, prema manastiru, prema crkvi Dobrunu, pređite preko rzava, tamo rečice, i onda ima Franjina pruga, koja je bila Franjina pruga, išla ovamo preko Mokre Gore i ona. Tu prolaze seljaci, idu u seču drva i šta ja znam. Možete vi proći, izađemo mi tamo, ono sve šljunak, onaj stoji. Kažem ja kumu, ajde vrati se, i mi, ovaj mi ispričao i ja ne pričam ništa, nego vozim tamo preko onog mosta i ulazimo preko bivše Franjine pruge. Međutim, ovdje tu ide auto. Oni su nam videli, ozdovo jedno auto, na sreće, ne znam koji je to auto bio. I ja samo, on kum viče, izašao, imali smo šiber na auto gore, on izašao gore na šaber, pucat ću, slanjaj se. Jer mi nosimo kosti. U Gebeku. I kaže, vozi kume, ja samo vozim. I oni na kraju, kad su videli da ću ja da udarim u njih, oni se nekako pomakoše i ja prođem i onda mi krenemo. Ovo tu je brzo, blizu i granica sa Srbijom. I pređemo ovamo, kad smo prešli ovamo, već je hvatao mrak. Kordon policije. Sa pancirima, vizirima, onako ratno obučeni. I tu je nastao prvi problem, jer mi nemamo nikakvu dozvolu da nosimo kosti. I sad kum kaže, izlazim ja. Šta ćemo da radimo? Kaže, moj brat, ovaj stariji tamo, i skoro plače. Pobacit će nam kosti. A one su u džakovima, u vrećama nekim.
a nosimo i alat, motike, lopate. Izlazi kum koji kaže, ja sam iz Rogatice rođen, tamo je i zaista rođen. I na Palama smo imali neku kuću, evo sad ovo zlo počelo, ja sam išao to tamo nešto da okopamo, da otkopamo nešto oko bašte, oko kuće na Palama. I evo vidite, on sam otvara gepeka, evo vidite alati, vidite ovo što smo neke stvari pokupili tamo. Ne vidi se one crne vreće šta je unutra. I oni kaže, aj se prolazi. Tako smo prošli. A recite mi, kako je izgledao trenutak kad ste pronašli? Ko? Trenutak kad ste strica i oca pronašli. A, pa, kad smo mi otišli sledeće godine, onda je čovek, taj Mile Mihajlović, pogrešio. Oni su iznali kosti i zakopali su to na ivicu šume. Dole je Bukova šuma i urbine neke. I, međutim, ta šuma je za 40 godina se proširila u njihovo, da, prorasla je, tako da to više nije na ivici nego u samoj šumi. I ja se sjećam da su mi rekli da je to šuma nekog muslimana. Nije Srbin, nego tamo iz drugog kraja, ne znam kako se zvao, taj preko puta Mladikovina prema Tesliću. I daj mi čoveka, ja da odem kod njega da ga pitam. Ja sam našao tog čoveka i nešto je dozvolio, nego se zaplakao nad sudbinom tih ljudi. I rekao, sumu ću da posećem ako treba, samo vi da obavite taj posao. I kad se kosti pomeraju, bio je i sveštenik s nama, Drago Hadžićević, kad se kosti pomeraju, onda mora da se molitva čita i da se predsveštenik bude prisutan. I on je bio tu i došao je i taj čovek u kome čija šuma bila. I on je prisustvovao, on se namolio i izjavljivo saučešće, ali na svoj način, ali nikome to nije smetalo, naravno, osim onima na barikadama. Ovo hoću da kažem, da je čovek pogrešio, moj brat sa još jednim čovekom otišao da kopa, da mu je sad pokazao Mile. Ja sam stajao na tom mestu gde je zaista kosti bile i kažem, Mile, vi ste pogrešili. A moj brat je kopao tamo i kaže, ne, nije pogrešio, evo zemlja je rastresita, on je inače agronom bio, inženjer agronomije, kako se to zvalo. Umro je, Bog da mu dušu prosti. Kaže, zemlja je rastresita, ovde je kopano. Ama neće biti. Ja stojim na mestu gde smo kopali kasnije i osjećam da je tu moj otac. I kad mi kažu ljudi da, zašto sad posle toliko godina? Pa ja nisam mogao da se smirim, nisam mogao da postanem ništa. Nisam mogao svoj identitet, svoje neko ljudski identitet da prepoznam ko sam, šta sam, dok nisam pronašao kosti svoga oca. Onda je to nastalo drugi život. Onda je nastala i ta knjiga Ravnogovorci. Naravno, pre toga sam ja objavio dve knjige, jednu kod Matice Srpske, ovo na Belom konju preko reke, čekajući oca. Pa onda drugu knjigu Ustoka, koja je dobila nagradu Kulturno-poslovne zajednice, gde ja opet govorim o traganju za ocem, kada nisam znao. Pa onda Ravnogovorci, konačno, gde sam opisao sve tu priču i tada je govorio na promociji moje knjige u Beogradu, govorio je pokojni Nikola Milošević. I kad je rekao, ovo je knjiga, ovo je roman godine. Međutim, nije on dobio nikakvu nagradu, nije čak, morao sam privatno da ga objavim drugo izdanje, zbog tražio se prodato prvo izdanje u 5000 primjeraka vrlo brzo. Jer je ta priča bila, dakle, ja sam što više, najveći broj knjiga
sam poslao, u Austriji živeo čovek koji je bio svedok tih događaja, kapetan Milutinović, koji mi je dao 6.000 maraka u to vreme. Za objavljivanje? Da objavim tu knjigu. Ali je bio ovaj precizan čovjek. Tražio mi je svaki račun od štamparije, od izdavača, od sve šta košta, da bi opravdao to. I ja sam to opravdao, nisam mogao nekih 1000 maraka da opravdam. Nisam mogao da sve to... On je čak tražio da plati to moje putovanje tamo i sve to je pronalazak. Onda kaže, ne, ja kažem, evo, ja ću vam ovo vratiti, telefonom sam se čuo s njim. Ja ću vam ovo vratiti kad prodamo knjige. Ne, ćeš ti meni da pošalješ knjige za te. Ja sam njemu poslao knjige, ja ću da ih prodam. Međutim, on nije prodao ni jedno, on je sve poklonio i sa potpisom svojim. Poklonio je tamo, on je držao u to vreme školu za vozače, obuku u Innsbrucku, u Severnoj Gore, Austriji. Gornjoj Austriji, kako se kaže. Ja znam neke ljude koji su kod njega učili tu vozačke ispite polagali, koje kaže Mile Milutinović, Mile, kapetan Mile, je nas pozvao sve i onda kaže, ajde, dođi ti za knjigu, sve ovo da pročitaš. A kaže, Mile meni posle kaže, a mnogo je, brate, bilo nepismenih. Ne verujem da su pročitane. Još je bilo na Ćirilici. Ja, na Ćirilici, ja.